Dobro veče svima još jednom i hvala Eva na ovoj tako divnoj najavi. Ovo što ste rekli na relaciji Kotor, Split, Novi Sad i Beograd bih pridodala još tome, ali nadam se i evo idem ka tome malo, ne može čovjek na 100 strana, ali dobro, takav je nekad ne samo naš izbor, nego su takve okolnosti i onda naprosto malo se čovjek napregne dok neke stvari ne uradi i onda opet može da uđe u neku mirniju luku, a težim tome i nadam se uz Božiju pomoć i uz pomoć Kalivite, koja je zaista divna i jako lepo ste to rekli. Da, ja zaista ne vidim u ovome, od prvog trenutka ne vidim da je to samo posao, jer kada bih trebala da berem nešto što je samo isključivo posao, pa ne znam šta da nosi sa sobom kada ne bi bilo tog druženja, razgovora i zaista ogromne podrške, tako da zahvaljujem pre svega divnoj porodici Rakoci i gospodinu Šandoru. Zaista ne može čovjek sam, to je definitivno tako, a sponzori su uvek tu za nas, za sve naše neke dileme, pitanja. Bude tu i uspona i padova, naravno, kao i u svakom drugom segmentu života, ali tu smo da podižemo jedni druge. Tako da je meni suštinski prošle godine, kada sam krenula u celu tu priču, više puta sam onako u našim, na nekim našim sastancima i druženjima govorila da je okidač za ulazak u Kalivitu zaista bio taj čarobni Oximax, koji je meni pomogao puno tokom korone, nažalost kako sam došla ovdje sa mora, i promjena klime i možda malo i stres i zamor, sve se nekako to posložilo i desilo se šta se desilo, Bogu hvala, preležala sam, sve bilo u redu, ali zaista Oximax mi je dosta pomogao i tako sam u stvari obnovila svoje znanje o Kaliviti, koja je meni poznata još iz doba studija, kada je par mojih kolega uzimalo C1000 da bolje uči, da bolje pamti. Nismo tad mi znali za sve proizvode, ali je par ljudi onako bavio se, neko iz njihovih porodica, i onda je to nekako meni bilo jedino poznato. Ali kako sam uz medicinu, odnosno stomatologiju, učila i homeopatiju i zaista sam se tada maksimalno posvetila tim dvema stranama, koje priznaćete zahtevno je, ne može čovjek sve odjednom, i onda je Kalivita čekala, prosto je čekala svoj neki pravi trenutak i prošlo je dosta godina da bi evo bukvalno prošle godine ja suštinski krenula malo ozbiljnije da proučavam proizvode, da proučavam celu filozofiju firme Kalivita, koja mi se zaista dopada. I dalje me nekako to drži, nadam se da će tako i ostati, da sve što možemo i sve što je neka dilema, imamo gde da pitamo, imamo kome da se obratimo, da se posavetujemo, dakle, niko nas ni u šta ne gura, niko od nas ne traži neke specijalne rezultate, ali naprosto to čovjek toliko zavoli da samo od sebe očekuje neke rezultate. U stvari samo od sebe očekuje u najmanju ruku da pomogne većem brojem ljudi, da ne može da ćuti ako neko kaže imam česte kandida infekcije ili česte upale grla ili makar šta, a ja da prećutim, pa dobro, uz homeopatiju znate postoji i lek Paraprotex. Ili neko ko je hroničar, znači HBP, hronični opstruktivni bronhitis, ili ljudi sa astmom i deca i odrasli, da prećutim za taj čarobni Oximax, opet ću podvući, koji je, Bogu hvala, meni pomogao. Tako da, naravno, uvek tu ima i čovjek sam izbora, dakle, ja rado pacijentima pričam o Kaliviti, implementirala sam to prosto u svoj homeopatski rad, jer jedno se ne kosi sa drugim, zaista može samo da sinergijski pomogne, na kraju krajeva i u klasičnoj medicini koristi se za neke stvari 2 leka, 3 leka, pa evo kod običnog gripa
pa se uzme i paracetamol za temperaturu, eventualno aspirin, uzima se C vitamin, dakle opet će lekar, a nekada i mi sami već dovoljno znamo, uzeti dve, tri stvari plus čajeve, plus odmor koji će doprineti da se čovjek brže i lakše oporavi. Tako da to ne bi trebalo da bude ni u ovom našem kalivita svetu neko čuđenje kada ljudima kažete pa da, ova dva, tri proizvoda bi ti bila dobra. Ja sam onako stidljivo krenula i obično bih ljudima predložila jedan proizvod da uzmu, da probaju, da vide, ali mislim da dosta toga i kada ljudima pričamo o kaliviti, jako je važna i naša energija i naša sigurnost. Dakle, tu su možda malo lekari u prednosti, jer znaju zaista šta pričaju. Međutim, i ljudi koji žele da uče, i pozdravljam ovakve Zoom sastanke i ovakvu vrstu predavanja, jer sasvim podjednako i ljudi koji nisu lekari mogu da nauče i mogu da znaju šta u kojoj situaciji preporučiti. S druge strane, ako nekada i nisu sigurni, tu su vođe timova i upravo ti timovi služe gdje sve može da se pita, sve može da se razloži. Evo, mi smo imali jednu našu članicu koja je htjela da zna da li sme da se uzima eventualno Oximax kod ljudi koji već imaju tromboemboliske komplikacije ili proširene vene, ili ljudi pitaju zašto, ne znam, u ovom proizvodu ima ovo, u nekom drugom proizvodu nema, i onda im se to objasni. Tako da nema nikakve mistifikacije, sve je transparentno i jasno, i to je također jedan od faktora koji mi se dopada i koji je presudio da zaista mirne duše mogu da preporučim ljudima. A još jedna stvar koja je, mislim, zaista manje više, mislim da je svi mi prisutni znamo i zaista je rečena sa razlogom. Dakle, da bi nešto, pardon, preporučili drugome i da bi preporučili mirne duše, morate vi sami to koristiti. Morate znati o čemu pričate, morate znati razliku sa, recimo, tom soja lecitinom, da li zglobovi tad bole, manje bole ili ne bole. Tako da ima toliko proizvoda, toliko je sve bogato i šaroliko da svako za sebe može nešto da nađe, a da ne govorimo o toj jednoj poslovnoj mogućnosti. Istina je, treba da se radi, uspeh ne dolazi preko noći, niti uvek dolazi ad hoc, što je možda i dobro, jer među većinom naše kalivita porodice, usudim se reći porodice, zaista tako osjećam, nikada nisam vidjela da je neko i ko je uspešniji od nekog drugog i neko ko je zaista dosegnuo te neke svoje velike ciljeve i uhvatio te neke svoje želje, nikada nisam vidjela ponašanje bahato, neskromno, ružno, i to je ono zaista što me veoma, veoma velikim delom drži. Dakle, svi smo tu jedni za druge, niko ko je manje uspešan, odnosno ko je tek na putu da bude više uspešan, tako mislim da je lepše reći, jer svi smo mi negde pa jedni druge malo onako gurkamo, naprosto nemate osjećaj da je tu sada neko puno uspešniji od vas, da će on biti zato arogantan, da vas neće saslušati. Znate, u medicinskom svetu, to znaju kolege lekari, jako je puno sujete, nažalost. Mislim da je sujeta naša propast, ne samo medicinara, nego i čovečanstva. I sve što se danas događa, naprosto da je iz prostog razloga jer neko negde nije hteo nekoga da čuje, neko negde mislio da je najpametniji, da je samo on u pravu. Ovde toga nema. Ovde mislim da se svi čuju i naprosto da su spremni jedni druge da saslušaju i da umanje onaj neki naš, pa možda i neprirodno, taj ego koji smo naduvali, koji je prevelik. I to je jedan od razloga zašto sam i u homeopatiju krenula, jer sam vidjela da gro mojih kolega ne čuje pacijente. Dakle, samo će prepisati lek bez nekog dubljeg uvida u čoveka, a s čovekom je možda samo trebalo porazgovarati
možda ga naprosto boli duša, možda mu naprosto treba, eto, jedan rodiolin za stres, da lakše se nosi sa svim tim, ništa posebno mu ne treba, ali mu treba topla ljudska reč. Tako da, prepoznala sam to negde u tom našem Kalivita svetu, da nije sve samo čist posao i da nije sve samo ljudima prikazati proizvod kako bi ga on kupio, nego je tu jedna briga za zdravlje čoveka. Tako da u tom nekom smislu, evo, i svoje saradnike i članove, najpre zahvalna sam što su mi ukazali poverenje i nadam se da ćemo još porasti kao Kalivita porodica, zaista bih to silno volela, ali pre svega bih volela da svi širimo tu jednu energiju empatije jednih ka drugima i ljubavi, jer to nedostaje ovom svetu. Vidimo da upravo to je bolest današnjice, nedostatak ljubavi. Tako da mi kao jedna porodica i kao ljudi koji su, nadam se, toliko ipak osvešćeni da čine dobro drugima, ne samo u fizičkom smislu zdravlja, već i u mentalnom i u emotivnom smislu zdravlja, zaista verujem da smo na pravom putu i eto, silno se nadam da ću istrajati. To je neka moja ovako zvezda vodilja koja me vodi kroz ovaj naš Kalivita, kroz naše Kalivita putovanje. Eto, bolje rečeno. Ja sam ubeđena da ćete dugo još istrajati, da su velike visine još pred vama. Da. Doktorica Dunja je trenutno na 10% i ono što je meni sad fascinantno, da je ona za to kratko vreme što je sa nama stekla upravo ovaj utisak i ima ovo iskustvo koje je sada podelila sa nama. Tako da, eto, i ovom prilikom vas pozdravljamo u timu i širimo dobru energiju u svakom slučaju i zaista nemojte, što ona kaže, ćutati, nego prenosite dalje sve što ste naučili i sve iskustva što ste stekli. Sve je to mnogo, mnogo dragoceno. Hvala vam, Dunja, što ste bili tu sa nama. Hvala. Hvala i pozdrav svima i eto, da širimo ovu našu misiju, Kalivita misiju. Nastojimo, na tom putu smo. Da. Hvala vam puno. Dobro.